Спорт є вельми важен. Що? Ні, Вальдо, де у вас експеримент? Тварно можучи поновити. Треба одмах то да сазнам. Сьюзи, хитно. Поглядиш та сам нашого тіктоку. Ма що, той самий експеримент? Преклинем те. Хайде да га поновимо. Okay. Добро, нека ти буде. Хайде за мном. Добро е, що код кучи имамо целу фиоку са колом. Сада треба да изпразнимо две флашице да би могли да поновимо телехак. Са овим нисмо имали проблема. Па, сад је време да напунимо једну флашицу малим куглицама. А боле ако те куглица буде моја омилена бомбона њорц. Окей. Пола после је обављено. Право време је за воду. Са њом ћу да напуним другу флашицу. Одлично. А за времену преграду да се вода не би просула, користит ћемо овај папирић од пакувања њорц. Алекс, све је готово. Na vreme je da se vadi papirić. Wow! Kako je ovo cool! Baš mi je drago što smo uspeli da ponovimo ovaj eksperiment. Obožavam pahuljice, unicorn. Stop! Je li ovo istina? Suzy, gde si? Nadam se da me barem od crtanja ništa neće ometati. Što? Suzy, hitno! Vidi, našao sam još jedan eksperiment. Ovo je najlepše što sam video u životu. Izgleda da ti od mene trebaju boje, dobro? Šta sve nećeš uraditi u ime nauke? Palex, jesi spreman? Za početak treba da naspeš mleku, Tanir. Šta to radiš? Ne sme da se pije. Inače, nećemo imati dovoljno mleka za eksperiment. Suzy, gotovo. Sad je tvoj red. Treba da kapnemo boju pravo mleko. Ali bez mene sigurno nećeš uspeti. Te boje treba da bude otvorene jako muškom rukom. Tako da ih daj meni, ja ću ti pomoći. Jao, sad su sve boje na meni. E pa, muškarčino, daj to bolje meni. Inače ćeš ti sve prosuti. A da bi eksperiment uspeo, također treba kap tečnog sapuna za sudove. Oho, ja nisam ni znao da u domaćim uslovima može da se uradi ovakva lepota. Genijalno. Suzy, joj, kuda sipaš? Ups. Ja je bez vode, mogu da porastem. Pogledaj, imam za tebe još jedan TikTok. Ovog puta sa cvetićem. Sjajno, taman imam bele ruže kod sebe. Možemo sa njima probati da ostvarimo taj eksperiment. Oho, koliko je mamo svežeg i slatkog voća. Pravo vreme da od njega napravimo sok. Najviše volim jagode. Neka i sok bude od jagoda. Sok bude od različitog voća. Gotovo. Suzy, ti možeš da izabereš tu boju koja ti se najviše sviđa. Birati je suviše teško. Probat ćemo sve boje. Pa, ostalo je samo da čekamo. Dok čekamo, možemo da se igramo. Wow, neverovatno. Gledaj, upalilo je. Okay. Zaista, iskreno rečeno, ja do zadnjeg trenutka nisam verovala da će to upaliti. Alex, izvini, ali svo ovo cveće ću uzeti sebi. Hej, Suzy, opet me zbog svojih slušalica ne čuje. Morat ću da privučem njenu pažnju nekim drugim putem. Ili prosto da je dodirnem za rame. Suzy, to sam ja. Pogledaj, ovog puta sam doneo pravi recept. Hajde da spremimo ovaj slatkiš. Zanimljivo. Dobro, Alex. Zbog tebe sam spremna čak i da isključim muziku. Idemo da spremamo. Skittles imam. Za početak treba da ga podelim po bojama. A tek onda mogu da se sipaju u flašicu. Nikada nisam imao posla sa kukuruznim sirupom. Miriše lepo. Da vidimo kako će se nositi sa svojim zadatkom u ovom izazovu. Naša bombona će biti spremna kad se ohladi u frižideru. Hajde, čekaj me. Joj, šta je postalo sa bombonama? Zašto su se sve pomešale? Čudno. Alex, evo ga naš slatkiš. Došlo je vreme da ga probamo. Ti ćeš biti prvi. Vrlo rado. Slatkiš od tako ukusnih sastojaka ne može da bude odvratan. Veoma ukusno. Dobro, ovo zaista nije loše. Hajde. O,
Alex, ne ometaj me! Jel vidiš da sam zauzeta? Veruj mi, imam nešto mnogo bolje. I ja si znala da kući može da se pripremi ovakav improvizirani vulkan. Pa šta? Ja sam rekla da sam zauzeta. Oslobodit ću se kada bombone bude u čaši. Dobro, ubedio si me. Pravo vreme je da počnemo. Uradit ćemo to sa kokosovim uljem. Ono će biti u osnovi budućeg vulkana. Pogledajte kako glupo izgledam u ovoj čaši. Idemo dalje. Ulje treba da se pomeša sa vodom. Ali to još nije kraj. Došlo je vreme za boje. One će pretvoriti vulkan u nešto sjajno i nezaboravno. Joj, Suzy, otvorila se vrata. Je li tamo duh? Ne baš, unutra je ono što nam je baš potrebno, a tačnije aspirin. Vulkan će biti gotov kad ja ubacim jednu tableticu u ovu čašu. Lepota, uspelo je. Interesantno šta će da bude ako ubacim unutra prst. Kakva sam ja lepotica? Suzy, izvini što sam te uplašio. Doneo sam ti još jedan najlepši eksperiment. Predlažem da proverimo hoćemo li uspeti da napravimo okruglu dugo od bombona Skittles. Ovog puta si me baš zainteresovao. Baš me zanima šta će ispasti od toga. Prvo ide Skittles. Ne treba nam mnogo. Poređat ćemo bombone u obliku prstena. Jedna može da se... Ne, Alex, to je za eksperiment. Mogla si lepo da mi kažeš to, sad me boli ruka. Ne sada, sa tom vodom ćemo da zalijemo bombone Skittles. Ogo! Uspelo je! Kakva lepota! Bingo! Napokon mogu da pojedem nešto. Dobro, što sam poneo slamku. Ovo je jako ukusno. Kad bi samo video svoje zube. Suzy, opet sam ovde. Opet sa eksperimentom. Ne smetaj mi, ili vidiš da pokušavam da pogodim u centar? Ovo je važno. Pogledaj, molim te. Ni valjda da ne želiš da uradiš eksperiment sa balonom. To je tako interesantno. Da. Dobro, Alex. Ti ćeš bilo koga ubediti. Hajde za mnom. Posude za ovaj eksperiment već imamo. Suzy, ovo je poklon. Za tebe. Izvoli. Thank you very much. Jo, imam alergiju na to cveće. Predlažem da odmah pređemo ka eksperimentu. Za početak treba našu posudu da napunimo sirčetom. Njega imam puno. Gotovo. Joj, miris nije nešto. Ali to nije razlog da stajemo. Slažem se. Ostale potrebne stvari za eksperiment imamo. Ostalo je samo balon da nađemo. Njega može odmah da stavimo na kraj levka. A unutra treba da naspemo sode. Tako da će sva soda biti u našem balonu. Posle toga počinje najzanimljiviji deo. Balon treba da se stavi na vrh posude sa sirčetom. Posle toga svu sodu treba polako nasuti pravo u sirče. Nešto je počelo. Cool. Oho, ovo još nisam video. Treba hitno da idem kod Suzy. Mada, zašto da idem? O, treba naučiti voziti skate. Inače ću slučajno ostati bez glave. Suzy, imam predlog za tebe. Slušaj me. Bolje pogledaj šta sam našao u TikToku. Mi možemo sami da dizajniramo skate. Zamisli. A je li imaš skateboard? Da, ali ga neću dati. On se meni ovakav sviđa. A ako ti ja dam kolač? Ne, ja se tako lako ne prodajem. Dobro, ako nećemo dizajnirati skateboard, što ne bih ukrasili ovaj dosadni sivi MacBook? To je odlična ideja. Suzy, hajde da krenemo. Joj, smrdi na farbu. Zato što treba bolje da se pripremaš, kao ja. Ja imam masku sa naočarima. Bojit ćemo lutku. Stani, zelena boja treba meni za laptop. Ja još nisam završila. Wow! Alex, baš si na vreme. Meni je baš potrebno malo šlaga. Sa njim ću nacrtati smile. A od ozgod sve treba zaliti crnom bojom. Pa, pravo vreme je da isperem višak. Alex, ostavi na miru cveće.
Pitam se, da li sam uspela? Oho! Pogledaj! Ovo još niko skog nisam videla. Ovakav MacBook sigurno nema niko. Kako zanimljivo! Joj! Jadni moje zubi! Eto, nema više kokica. Ostala su samo zrna. Pa šta? To znači da sami možemo da ih ispržimo. Kokice će biti još bolje nego što si jela. Idemo! Alex, za početak treba da skinem sa tebe taj tiganj. U njega moram da naspem sva zrna. Tako je. A ja odgovaram za bombone. Sa njima ću naše kokice postati lepše i slađe. Mislim da ćemo uspeti. E, dali smo sve od sebe? Hajde da saznamo. Oho, stvarno smo uspeli. Vreme je da probamo. Kako ukusno! Najbolje kokice u mom životu! Neverovatno koliko je to ukusno. Tako je, cveću je potrebna voda. Da bi živelo. A šta je ovde? O, šta to radi? Ma daj, ne mogu da verujem. Moram odmah proveriti ovaj lifehack. Polako da se Britney ne probudi. Odlično. Neće ništa saznati. Jako to spava kod nas. Pa gde su joj hula hopke? Ne, ni to, ni ovo. O, evo ih. Moram ih probati. Pitam se kako izgledam u njima. Ej! Što? Britney! Justin, šta to radiš? Jesi normalan? Šta je to? Zanimljiv lifehack. Okej, hajde da ga proverimo. Okay. Kreni! Hajde da počnemo. Treba proveriti hula hopke. Super su. Hajde, Justin, sad treba jaje. Idemo. Okreći, okreći. Op! Pazi! Bravo! Jao, nešto mi se vrti u glavi. Možda je već dovoljno. Daj da ga izvadim. Tako je, i odmah u vodu. Neka se kuva. Izgleda da je spremno. Da, treba ga izvaditi. Izvolite. Baš smešno. Pa šta je tamo? Izgleda kao obično jaje. I unutra je obično. Da, Justin, znala sam da je tvoj lepak bez veze. Op, op, uhvati igračku. Dobar dečko. Što? Moram odmah to pokazati Britney. Čekaj me ovde, druže. Ej, Britney, ostavi časopis, pogledaj šta sam našao. Kažu da ako staviti jaje u sirće, pretvorit će se u gumenu loptu. Zamisli. Hajde brže da proverimo. Zar te ne zanima hoće li uspeti? Hajde, sipaj sirće. Okay. Joj, kako smrdi. Da, treba puna činija. Aha, i jaje stavi tamo. Okay. Stavit ćemo tajmer. Super, šta ćemo da radimo dok čekamo? Možda da plešemo, tako je. Hej, hvataj. O, krećem. Jao, šta se to čuje? O, naše jaje je spremno. Gotovo, treba ga proveriti. Ogo, stvarno je gumeno. A šta ako ga bacimo? Ne mogu da verujem, skače. Hvataj ga, Justine. Gotcha! Hej, kuče, ovamo. Vidi kakvu igračku smo ti napravili. Hvataj. Šta? Nemoguće. Moram to pokazati Britney. O, lako. Ej, Justine, to je sve zbog tebe. Šta je? Ne, to je nemoguće. U redu, hajde da proverimo. Dakle, evo naših jaja. Odlično. Izgradit ću stazu od njih. Tako je. A sada mala šetnja. Pažljivo.
daj, ovo radi! Ne mogu da verujem. Prošla sam po jajima, nisu se razbili. A šta ko? Prođem na rukama. Vidi, i tako se ne razbijaju. A šta ako budem? Igra na njima. I jedan, i dva. O, cool! Joj, izgleda da je to bilo previše. Justin, pogledaj kako tamo moja čarapa. Je li joj potpuno loše? Pa, dobro, dešava se. Dosadno. Trenutak. Šta je to? Aha. Ma, dajte. Ovo se definitivno treba ponoviti. Baš me zanima da li će uspeti. Hej, Britney! Jao, šta to radiš? Bolje pogledaj šta sam našao. Fuj, kakav smrad, šta je unutra? Prokletstvo, šta je kod tebe? Ozbiljno? To je nemoguće. U stvari, imam ideju. Hvata jaje. Baš si smotan. Hej, gde ćeš? Ogrtač? Ne zaboravi na bezbednost. E, tako je bolje. Baci pet. E, sad možeš stavljati jaje. Bravo! Sad ću i ja nešto dodati. Jau, fuj, kakav miris. Bukvalno još par kapi i promešat ću to. Ozbiljno? Stvarno se obojilo? Gasimo svetlo. Imam lampicu, vidi. Radi! Nisu nas lagali u videu. Da vidimo. Šta? Stvarno? Pa to je super. Moram ponoviti. Ćao, gospodine jaje. Šta si opet našao? Znam šta nam treba. Dakle, ovo ću uzeti sebi. Nemojte se ljutiti. Evo me. Ups, kako sam lepa. Sa mnom su prskalice i jaje. Ubacujem vatru u jaje. I palim. Oho. Kakav miris? A šta je unutra? Wow! Spremilo se! To je zaista dobar lifehack! Svaka čast, Justine! Šta imam ovde? Jaje sa šibicom! Šta? Kako je to moguće? Moram proveriti. Hej, Britney, našao sam novi eksperiment. Hajde! Pa, hajde da vidimo šta imamo. Sok od pomoranđe. Kutije za ručak, upaljač i pernica. Dakle, prvo treba isprazniti flašu. O da, obožavam sok od naranđe. Baš je lep. Šta? Fuh, to je to. Jao, izvinjavam se. A šta imam u pernici? Selotej? I svećice. Jao, izvini, Justine, nisam htjela. A evo kuvanih jaja za ručak. Pa, sad ću staviti svećice i zapaliti. Vatra! Odlično. A sad ću ga pokriti flašom. O, vidi, stvarno ga zavlači. O ne, izgleda da je grlo premalo. Izgnječilo je jaje. Pa, ovaj eksperiment nije nešto. Jau, kakvi zanimljivi izazovi. Ne mogu prestati da ih gledam. A Britney me je naterala da brišem prašinu. Ej, šta to radiš? Sad ću ti ja obrisati lice. Jel ti se sviđa? A šta je to? Ovo? Proverit ćemo. Evo mog omiljenog tiganja. Čekaj malo, odmah se vraćam. Donela sam beli luk. 1, 2, 3. To je to.
Sad treba natrljati belim lukom tigan i sipati jaja. Što je ovo? Trebalo je da izgleda drugačije. Joj, ni ovaj lifehack nije uspeo. Hey! Skoro sam završila domaći. Šta je, Justine, zar ne vidiš da učim ovde? Oho, prvi put vidim tako nešto. Pa, jesi li spremna? Da, to je ono što nam treba. Ovde ćemo postaviti jaje. Sada dva udžbenika. I bučice. Oho, jaje je zaista jače nego što izgleda. Eksperiment je uspeo. Kakav prljav tiganj. Znam šta da uradim sa njim. Uzet ću ljusku i pretvoriti je u prah. Sipam u tiganj. Dodajem so i malo vode. A sada trljam. To nije bilo lako. Britney, vidi kakav čist tiganj. Da, može da se koristi kao ogledalo. Odličan lifehack.